Meni je veliko zadovoljstvo da budem deo ekipe koja će ove godine organizovati Authentic Belgrade Open Water Race. Dakle, prvi put će Beograđani ovako rano u sezoni imati priliku da plivaju na Adi Ciganliji. U pitanju su trke od 1, 3 i 5 km, dakle po nešto za svakoga. Ono što je lepo i ono što je važno je da kažemo koliko su korisne trke na otvorenim vodama, čak i ovako rano u sezoni kada je voda nešto hladnija. Znamo da hladna voda ima jako dobar efekat na ceo kardiovaskularni sistem i samim tim na poboljšanje imuniteta. Mislim da je to jako važno čak i za ove trenutke posle pandemije, da ljudi nađu još jednu aktivnost kojom bi mogli da poboljšaju svoje zdravlje, a za one nešto utreniranije i spremnije da poboljšaju svoju formu. Tehnički organizator takmičenja, klub 3 Swim, kao i uvek obezbedio je interesantne medalje. Svaki takmičar, odnosno svaki finišer dobit će jednu ovakvu malu medalju, dok su ove velike zanimljive medalje spremne za pobednike, pa je to još jednog motiva za što bolji rezultat. Podsjećam dakle, 8. maja kod restorana Sunset na makiškoj strani Ade Ciganlije start trka. Od distance su 1, 3 i 5 km, dakle izaberite svoju trku i vidimo se na Adi Ciganliji. Ja sam Stefan Vuković, dolazim iz grada Šapca, imam 11 godina i plivam maratone. Maratoni su lepi na otvorenim vodama, a najviše mi se sviđaju iz 3 Swima. Plivački klub 3 Swim održava jako puno maratona i na svaki idem. Medalje su lepe i unikatne i jedva čeka sljedeće takmičenje koje će održati 3 Swim, koje će se održati 8. maja.